Jebate koliko vas ima čuče, ne mogu da izgledam da je to ludilo. E, ti, vidim to. Vrati mi kaj. Da, uski mi je duc. E, večeras nastupom u krivim sastavu, Miša mora da leti i sutra pre podne, pa nema bilo će izvršiti ovdje da svira stavlja. Pozdravljamo se sve. Doletić, spremamo bombaški napad. To je ako to je novi dan. On će da reši večeras. Dakle, Vox Populi. 16. Iluzija slišta.